Otvaranje second-hand prodavnica zaživjelo je i u Pirotu. Piroćanci mogu obaviti takvu kupovinu u 6 prodavnica u svom gradu. Iako ne postoji određena deklaracija koja bi garantovala kvalitet, dobro je znati da većina garderobe nakon dezinfekcije, koja je obavezna, u prodavnice stiže u očuvanom stanju. A postoji roba sa greškom, kao i nova kod koje se etikete skidaju. Samim tim, kupac može postati vlasnik nekog od luksuznih odjevnih komada. Marija Radenković, radnica u second-hand prodavnici, kaže da se prosječan građanin može kompletno obući u njihovim radnjama za 2000 dinara. Tako se cena pantalona kreće do 400 dinara, bluze su 360, haljine 400, a najskuplja stvar u njihovoj prodavnici je jakna, koja košta 1200 dinara. Prezadovoljni smo, ljudi kupuju. Nije roba namenjena samo za siromašne, imamo puno kvalitetne robe, roba dolazi iz Nemačke i sa etiketama. Dakle, može se naći neka nova roba? Naravno, naravno. Kakve su cene za pantalone, bluze, jakne? Pristupačne, najskuplja jakna im je 1200 dinara, sniženje imamo 3 puta nedeljno. Kojim danima? Utorkom dolazi nova roba, 2 dana je puna cena, 2 dana upola cena, subotom je sve po 100, ponedeljkom po 50 i stiže nova roba utorkom. Mišljenje Piroćanaca o kupovini u second hand prodavnicama je podeljeno. Kupujemo kad kako, znači ne mogu ja svaki dan. Znači, a cene kakve su? Povoljne. Znači nemate predrasude o kupovini ovdje, da je to polovna nošena roba? Ne, za zimu može da se nosi, znači ona je faktički nosena mjesec dana ili dva. Važno da je zdravo i čisto. Pa dobre su za neke ljude. Ima kome to treba. I... Da li vi lično ste nekad kupovali u second hand prodavnicama? Ne, ne, ne. Nisam nikad. Imate li predrasude o tim prodavnicama i šta mislite o cenama? Pa imam više onako. Ne bi mogla, ja ne bi mogla ovu vašu jaknu da obučem, bez obzira što je bila na hemijsko. Niti bi moje nekome dala da nosi pa da mi vrati. Sve najbolje. Sve najbolje. Da li kupujete tamo i šta mislite o cenama? Pa zavisi od dana, znate, raspoređeni su kad koji dan imate, recimo prvi dan vam je puna cena, pa onda pada cena. Tekom hen, ja ne znam koja je to bila, ja se izvinjavam. Ali... Prodavnice polovne garderobe? Pa dobro, za sredina u kojoj živimo i situacija kakva je ekonomska, to odgovara. Možda ne većini, ali odgovara određenom sloju. Ja to ne koristim, niti moja prodavnica. U second hand prodavnicama ima svega, pa čak i veša. Jedino što nedostaje ovim prodavnicama jeste obuća, za koju bi građani morali da posete specijalizovane prodavnice i obave kupovinu po nešto višim cenama.